Zdravo svima koji gledate ovaj video, ja sam Zoe i ovo je kao neki vlog kod moje bake. I imamo novu pozadinu, a Caitlin gleda više nego super seriju. Hej, ja imam pravo da gledam tu seriju. U redu. Dakle, serija Neverovatan san ove sedmice baš neće izaći. Zato što ovdje nemam sve što mi treba za snimanje. Samo sam spakovala jedan kofer pun mojih mašnica i laptopova i nekih stvari. Što mi sigurno neće trebati za snimanje serije Neverovatan san. Ovdje je svetlo super jer sam uspjela da uhvatim prirodno svetlo. Samo imam jedan problem. A to je fokus. Dakle, fokus me nervira. Nisam ti ja kriv što ne kupuješ novu kameru. Hej, nemam ti ja toliko novca. Dakle, ovo je trebao da bude vlog sa novom pozadinom koja se meni sviđa i sa kojom ću da snimam. Jer imam ono jedan, tri pozadine, ovo mi je četvrta, ali i sa onom sa šljokicama. Da, i sa onom sa šljokicama koja je uništena jer se pogužvala. Sa njom sam mogla da snimam i sa druge strane. Ovako. Bolja. Ozbiljno, priznajte. Sad ću da vam pokažem šta sam sve spakovala u mom koferu. Dakle, prvo je ovdje moj džinovski kofer. Kojeg sad otvaramo. I u njemu se nalazi 100 za rasklapanje. To bi trebalo da bude 100 čebe. Laptop, drugi laptop, jedna zvezdica i dvije mašnice. Sad ću da vam pokažem kako izgledam sa mašnicama. Dobro, ovo je bilo jako retardirano. Ali dobro. Onda prestani da pičeš ti piskavim glasom, nerviraš me. Veruj mi, ne, i mene to nervira. Pa onda prestani. Okej. Ozbiljno prekini. U redu. Dakle, ovo je trebao da bude neki vlog. Koji nije vlog, iako ne znam zašto sam ovo uopšte nazvala vlogom, ali eto, i ovo je samo bila najava neka i da vam pokažem nešto kao... Dobro, Caitlin, molim te, prekini barem na kraju videa da gledaš više nego super seriju od Rain. Zoe, pusti me da gledam više nego super seriju. Najbolja serija! Dakle, to je bilo to za ovaj video, ostavite like i subajte se na ovaj kanal. I ja sad odo da izmontiram ovaj video. Vreme za posao.